Novi Sad da se tetoviramo. Pobedit će nas, je, znaš? Izdržava se to, boga mi, junački. Samo tame, nemoj da pričam pred nama. Dobar dan i dobrodošli. Samo tame, nemoj da pričam pred nama. Brate, pred nama ne možeš, majko. I pred Lukašinom, ja ne znam. Ćao ljudi. Brate, nemoj da pričam pred nama. Ne, ne snimaš. A jao, šta je ovdje sa šinama? Istina. Ma nisam ja pričam, ti si me pitao. Nemoj da pričam pred vama. Strašno. Stigli smo pre dva dana. I danas idemo da se tetoviramo. Danas je četvrtak, krenuli smo u Novi Sad da se tetoviramo. Odnosno, Aci ide da se tetovira. Ja planiram, ali nisam zakazala, vidjet ćemo. Devojka mi je rekla da je slobodna popodne za nas, tako da se nadam da će biti mjesta iza mene i onda će se ja istetovirati. Kraj, odločila sam. Idemo do Novog Sada, onda ćemo da pokupimo kumu, da sa njom idemo nazad. I svakako ću vam snimati sve što budemo radili, planiramo i da odemo do promenade ako budemo imali vremena posle ručka. I to je to. Sada odoh da jedem. Kako se zove ovo? Jogurta, srce moje, jogurta tamo nema. Kako se zove ovo, frijeca? Nema jogurta tamo. Joj, da, bako! Sušnji outfit, imamo ove sive Top Shop farmerice. Imam ovu jaknu iz Zare. Obećala si, ja sam rekao ljudima, nemojte verovati. Ne, sad sam snimala, bez mi je znao prošle potrebno, da sam jedan vam snimljala. Pa uvijek će da pušim, ona, neće snimam ja, dim čilu duvam na kameru. Inače, sinoć sam išla prvi put u životu da probam nargilu, ili ti šišu, zavisi ko kako to zove. Ljudi, prvo sam mislila da ću se ugušiti. Međutim... Ljubav će pala, ali mi ne daviš nikad. Kad dođem u Francusku, poručit ću šišu. I sve ono što mi treba, one hepo kocke što idu u šišu, sve. Da, kako ti gledaju? Užarane kocke. Grozno je vrijeme, kiša će durati svakog momenta, ali nije hladno, što je bitno. Policaj, žandarmerija. Jednu konzultaciju. Ajde, molim te. Ovdje je kod nas depresivno, a nije depresivno. Znači, ljudi su depresivni, ali ti to ne vidiš i ne osjećaš. A tamo ljudi zašto? Nisu depresivni. Ali pazi, zašto ti to ne osjećaš? Zato što si konstantno sa svojim ljudima okružen. Mi ne moramo da radimo nešto specijalno. Mi možemo da sedimo na terasi, da sedimo u dvorišti, da ne idemo nigdje. Ali kad si sa svojim ljudima, to je druga tako priča. Svojim porodicom, svojim prijateljima. Nisu depresivni, a smo nas dvoje. Da, a i nas dvoje smo depresivni. Odoh sada da jedem i onda ćemo se čuti kad budemo bili pred Novim Sadom. Dobro, ajde. Joj. Plašim se. Ljudi, upravo smo stigli. Upravo smo došli. A dobro, ajde, znaš šta? Mislim da će manje da boli ovdje na Butini gdje ja hoću nego ti tu. Mislim da će da boli ovdje, poprilično. Ne, ne bojno. Malo samo da početku, posle utrne i ća. Izdrži, ajde, ajde, šta ti je? Ništa strašno. Bože, duša me boli. Vika, šta misliš, hoće moći da izdržim ovu bol? Pa vidite, nije ništa. Ozbiljno? Moći ću izdržati, a? Bravo, ljubavi. Ide Aca i poslije idem ja. Neću vam reći šta tetoviram, vidjet ćete na kraju. Sam učila, ali ipak tetoviraš. Pitala sam je, da. Može, opa. Se ne ljudi žena što su kasnije. Ne, bilo to slobodno. Inače, došli smo ovdje u Novi Sad u Olga studio. Izdržava Aca to. Boga mi, junački. Sljedeća sam ja. Pa snimaj. Pa snimaj. Pa snimaj.
Teodora kao da treba mačev da je žena probodila. No. Boleće više, ono je dublje boleće. Ono će ići na šara, malo levo desno. Da, njoj će ići levo desno, da. Kod mene je bila straight. Ide igla opet. Da. Ne gledaj u iglu, ja nisam. Voli. Ovo kad zamija ovako, kad je bilo kustruo. Ajde. Nemaš problem. Na maksimum, da li bila ili ne? Da. Ana, gdje nam je ovaj naš coja što je pro... Coja, mafio. Mika. Mislim. Da, što je ovo? Ja sam se istetovirala. Ne mogu da kažem da me nije bolelo, ali bolelo me onoliko čisto da je neprijatno. Znači, ne znam šta da kažem. Da, evo sad tu se vode neki razgovori, ali ja sam htjela da kažem da sam se istetovirala, da ćete vidjeti to važno, samo da skinem ovu foliju. Istetovirala sam mamino ime. Došli smo u Petrus da jedemo i posle toga idemo u promenadu. Posle toga idemo u promenadu, čuli smo da imamo Fashion Friends veliko sniženje. Idemo da vidimo šta ima. I to vam je to. Jela sam čureće meso sa slaninom koje moram da vam preporučim. Prelepo je. Pobedit će nas, je znaš? Pobedit će nas i onda ću ja razbiti aparat. Mika! Šta je radila? Pet! Kad prebe, čuvač, ona je normalna. Pono. Četiri, kec, gađaš kec za pobedu. Pet, četiri, tri. Sjaj ljudi, dobro jutro. Trenutno je 9 sat. Dobro, vidimo prozor. 20. Ne, šta je ono? 11. Trenutno je 11 sati. Ja sam ustala, ljudi, meni je sinoć toliko stigao umor. Znači, to je bilo strašno. I ne znam što sam ja ovdje ovako tamo, možda malo povećava svjetlost. Ja već 3 dana, od kako smo stigli, znači utorak uvečer, ljudi, jako sam se za ova 3 dana naspavala, odnosno sve do sinoć. Znači, ako sam se naspavala možda, pa ja ne znam, ono 8 sati,
znači i to je mnogo. E, svako večer sam legala u 4-5, ustanem u 7 i sve tako u krug. I juče smo otišli u promenadu posle tetovaže. Ja sam sela, niti sam šta mogla da gledam, niti sam uopšte bila sva svoja, koliko mi je stigao umor. Juče sam se istetovirala, ne mogu da vam pokažem sada jer imam još uvek onu foliju. Prošlo je prvih 24 časa. Što se tiče moje tetovaže, mislila sam da se nikad u životu neću tetovirati. Jer prvo se plašim, ne da se toliko plašim igle, ali ako mogu da je izbegnem, kao što je tipa vađenje krvi, ok, to što moram, ali ako mogu da je izbegnem, stvarno je ne volim. Što se tiče tetovaže, trebala sam da nosim ovu foliju. Ovo je nešto novo, ja se sjećam kad sam mislila sa mojim drugaricom da se tetovira, oni su im stavljali onu providnu foliju, onu ko za sendviče. I ona je posle to mazala i ekodermom ili pantenolom, čime već. Međutim, sad je ovo nešto drugačije. Ovo je neka folija koja se koristi preko tetovaža. I to se nalepi, skinu se ove posle strelice i baš bude ona neprimetna. Znači, ja ljudi sad ne osjećam uopšte da imam bilo šta na nozi koliko je neprimetna. Htjela sam da kažem da je promenada jako lepa. Znači, onu promenadu kad uđeš ti prosto ne možeš... Znači, ja ne znam više, to je samo prodavnica za prodavnicu, ne znaš više gdje da ulaziš, ne znaš više šta da kupuješ. Znači, to je strašno koliko je tamo, koliki je tamo izbor i šta tamo sve ima. Znači, vrh, tržni centar, mi smo se preselili, mi smo živjeli na 5 minuta od promenade, dok smo živjeli u Novom Sadu. I bila je u izgradnji, znači, tek je bio onaj prvi ili drugi sprat, nisam sigurna, gotov. I kako smo se mi ocelili, ona je baš nikla nešto brzo, možda tipa, posle, šta za par mjeseci. Eto. Ali je, baš je lepo. Eto. I sad odo da promenim ovo pa ćemo se čuti. Idemo da napunim kameru, nisam je punila 3 dana. Ćao ljudi, upravo sam skontala da uopšte nisam napravila odjavu za ovaj video. Ljubim vas puno, vidimo se uskoro i nadam se da ste uživali.